Јас сум Звонко Иван. Добар дан свима, ај добар дан мене. Снимам се данас за суботу 20. јуна ове 2026 године. Ова е куповина 74. Купио сам у продавници храну 7 јафа. Купио сам у Куцури. А сада извадим скецано што сам купио у продавници. Купио сам храну 7 јафа. Ovde da mojim prstom pokažem na ovu hranu 7 јафа. Ovu hranu 7 јафа kupio sam 20. juna 2026. godine.
Ovdje da mojim prstom ponovo pokazujem na ovu hranu 7 jafa. Ovu hranu 7 jafa počeo sam da je koristim od današnjeg dana, danas subote 20. juna 2026. godine, od danas do danas. Kraj video snimka Zvonka Ivana. Zvonko Ivan!